Pozdravi gameri, vi gledate drugu epizodu Samp DayZ moda. Kao što vidite, ja sam sada neki sa kačketom, na majici imam nekoga, ne znam baš kako se zove ova rasa, ne znam tačno, ali da mi na Steamu ja neću pričati. Opa, evo ga, zombi. Evo ga. Gotov si, bre. Ovdje imam, da vidim imam li oružja ovdje. I inače hvala vam za 13 subscriber, vidim šta je ovo. Ovo je spray, tu neće trebati. A da, neće mi ovo trebati, evo će mi trebati. To ću uzeti. I sad kad vidimo kako, kad naš onaj, kako se zove, da napunim benzina u njeg i tako nađem kola, da mogu nasuti kola i da se vozamo malo. Mislim da se ja vozam. Evo puške, ali nemam municije za pušku. Uzet ću i ovo, ali... Oho, evo ga Iranac, borba, kako neko zove. Evo ga, to ću uzeti. I popet ću se gore, vidimo što ima ovdje. Ima ništa, ali neke mrdevne ljestve. Kako neko zove, razvijem mrdevne. Sada idem ka Los Santos, on se tak zove grad. Ja mislim da se tak zove. Ovdje nema ništa više. Šta sam, nisam malo išao iza. Da vidim ovdje šta tu nema. Pada mrak. Opa, sam se mapa dole pokazao. Oho, to je dobro. Sada idemo ka gradu. Moram nešto naći tamo dobro. Makar pušku. Do sada znam 2 lokacije gdje ima puno oružja. To jest na 2 neka obradana u vojnoj bazi. Ima onaj veliki brod i vamo, ne znam, tačno, baš. Znam da ima neke kutije, one velike na njemu. Tu, dole. Ostavit ću vam IP od servera, pa uđite i vi da igramo malo zajedno. Ko želi da igra sa mnom, da snimamo zajedno, uvijek je dobro došao. Opa, eno ga jedan. Još sam neki se da pucao. Ajde, moram ga ubiti. Moram ga ubiti. Ne, gdje si pošao? Na municije više. Shit. Ja ću ga ovako ubiti. Ajde, dođi vamo. Dođi. Ubij me. Ne mogu da vjerujem, ajde. Uzet ću ovog babka. On je blizu tu, ja ću ga koknem sad. Eno ga. Papak. On je u vodi sad. Sad ću lako da ga koknem. Puca neko na mene. Jebem mu držav. Čijel nam otišao? Čije si pošao? Zaronio je dole, ne vidim da ne dođe ovaj sliđa. Evo ga ide. Možda mi FPS pade. Kod ovog čuli, nestane metak. Mi ne zvuči ga. FPS pade, brate mili, šta je ovo? Dobra, 3 trojica nas učestvo ubio sam ga. A uči njega. Jebem ti FPS.
Ajde bre, ne smijem odustat sad. Sve sam tuče. Ubij ga. Zašto mi FPS pada? A još jedan udarac. Neću dozvoliti da me ubije. Kako ne? A, ubio se mi. Stani, ajde povećaj se FPS. Šta je bro? Ne znam, sad vidim šta ima ovo. Ne tako, ne, daj da popijem. Malo vode. Da vidim šta je ovo. Na municiji, da je čutim šta ova ima. Uzet ću njeg tu. Ne znam šta je ovo. Superiorna štaka, mislim da piše. Šta je bre ovo s FPS-om, brate mili? Ne mogu da vjerujem. Da sada je sve bilo dobro dok nisam došao u tuču ovdje. Dok nisam onog vidio širom. Bilo je sve dobro. Ne mogu da vjerujem. Gdje je dobar FPS, da idemo tamo. I vamo. Nije. Gledam dole. Nije. Gore jest. Nije i gore. Ne znam zašto. Eto, ovo je razlog zbog koga ne izlaze svaki dan klipova. Nekad bude dobar FPS, nekad ne bude. Ajde da zaronim da vidim. Ja ću da pauziram klip dok dođem do tamo. Skoro nisam pauzirao. Nisam ni sad.